ti si, ja mu reći, čovjek kojim se lako poistovjeti to ovaj prolično Balkancu, što je dosta dobra stvar, ovaj šta. Da. Ja se ne želim. Pa da, da. Pa ja uživam u ome. Vidim po koje, ja sam gledao komentare i to, dosta su komentari dobri, a mislim, čak i ovi koji su kao kritičari su dobri komentari zapravo. Pa vidi, kažem ti, znači cilj je zabaviti ljude. Mm. Danas, općenito, što bi rekli po hrvatskom, nemaš da vidiš nešto normalno na televiziji. Imaš svađu, imaš politiku, imaš ratove, imaš neke gluposti, imaš reklame. Mm. I onda ti dobiješ situaciju da dođeš kući i da svojom porodicom uključi na televizor nekog debela koji ide i zajebava se, opušten je isto kao i ti u privatnom životu. Ako ćemo realno. Ko to skonta, skonta, gleda. Ja kažem, imam publiku koji pogleda jedan video s njima i kaže ovo je stoka debela, ne treba mi u životu. I ima publiku koja pogleda tri videa i zarazi se. Tri videa? Da, četiri videa. I zarazi se i gleda. Tako da to ti je to. Imaš trenutno 209.000 zaraženih ljudi od 600 i nešto hiljada koji gledaju kanal. Pa da, dobro, mislim, ko vas je ono, znaš, kao ovi reality showovi, sam da su na udaru zbog objektivnih okolnosti. Da, nemoj to pustiti u pičku. Ne, okej, okay, ali objektivne okolnosti, ali rekao bi da dosta, problem što dosta youtubera u jednom trenutku, youtubera ili nekih ljudi koji su, kako se kaže, svoj ili legit, ili kako god koliko zvao, znaju otići zbog nekakve velike cifre u te neke određene showove i onda se tamo kompromitiraju, znači onda ti u biti ti si onako predstavnik naroda i baš zato što si to ostao i ostaćeš će ti kao samo... Nadam se ću ostati. Pa, ako budem imao milionče u šteku, ko zna, možda se promenim, pare su čuda. Jebi ga, da, ali ne, ali treba i, znaš, ja mislim da Balkan je jedan rijeki dijelova svijeta gdje te neko hoće da se prodaš njima, ali da ti ne ode ništa za to. Da. Vani, znaš, kad ti u Americi prodaš, daju 10 milijuna eura, 10 milijuna dolara, znaš. Da. Konač bi nekako, znaš, da to bude džabe, jebi ga, auto, tako, da. Daću ti kredit na aplikacije, ti me reklamiraj. Daću ti auto, da, svoj na lizu. Aj, druže, pusti to u pičku materinu. Znači, ne budu baš neke tako dobre ponude za prodaju, jebi ga. Pa onda je teško i posrniti kože. Ima raznih ponuda, ima svašta nešto. Trudimo se da ostanemo prvenstveno svoji. Smeta svim sponzorima to što pušimo. Odnosno, ja pušim. Što se omane koja je psovka, znaš i sam. I što se konzumira alkohol u klipovima. Ne želim da se prodam za bilo šta što ja nisam. Ne možeš da me ograničavaš. To je ono prvo što sam ti rekao. Ti si mene kontaktirao ili ja tebi trebam. Ne ja tebe. Da, da. Znači ja postavljam uslov. Tako da se još uvijek nismo prodali nikome. Niti ćemo vjerovatno. A, u smislu prodati da radimo nešto što ne želimo. Znaš. I mislim da je to zdrava priča što se tiče same budućnosti kanala. I ljudi to prepoznaju sigurno, znaš. Izvinjavam se. Htio sam ti kažem za ljude, samo da se zahvalim svima. Nije veliki broj ljudi, nije velika cifra, ali ljudi znaju da pošalju na PayPal donacije i sve. Radili smo dosta humanitarnih akcija, nešto javno, nešto privatno. I tu su skupi neki određeni budžet, mi to uzemo sa strane i pomažemo. Da smo iole malo svesni narod, ne pričam o Srbiji, pričam o celom Balkanu i ljudi koji me gledaju, da kažu ovaj debeli što radi, ne radi ništa loše za druge, eventualno što možda sebe nešto kompromišem sa ovim, sa onim ponašanjem, nema veze, ali da čitaš poruke koje ja šaljem, ti bi znao da ako ti meni daš 1000 evra, ti 1000 evra proslediti nekom kome treba. I napravit ćemo super akciju. Kao što smo napravili za decu u svratištu bez roditelja i bez kuće nad glavom, kao što smo uradili za jednu gospođu u Mitrovici, da ne nabrajam sad sve. Prosto mi želimo da s ovim našim što imamo i auditorijum koji je ogroman, da mu pomognemo nekome. Znaš, ne treba meni, druže, novac u džepu, meni stvarno, ja uzem po jedan danas popijem, meni to dovoljno. Vozim auto koji vozim isto već 5 godina, iako mogu kupim drugi. Meni je cilj da u neku ruku ljude koji nas razumeju, da njima podignemo svest da smo mi isto što i vi. Ako vi želite da pomognete, i mi želimo pomognemo. I to je to. Dobra poruka, da. Sigurno je dobra poruka. Samo je pitanje ko shvata. A s druge strane, kažem, ne samo taj humanitarni pristup, nego i pokažeš ljudima gdje se može jesti ovaj što je isto. Sigurno. Isto je informiranje, promjena svijesti, kako se kaže. Jedno i drugo, humanitarka i...
A ljudi ne bi gledali da je drugačije. Znači, ti moraš da ono što bi trebalo da se prikazuje, da se gleda, ti to moraš da upakuješ u nešto što će se gledati. Znaš, jer imaš situaciju da 90% ljudi želi da vidi mene kada podrignem. Pa da. I meni to skroz korektno. To ti je to, da. Znaš, ja ću podrignuti. Evo, u ovoj tvojoj misiji sam već dva puta, sigurno ću treći put. Da,